Ćao svima, ja sam Aleksandra, gledate emisiju Dečija kuhinja. Za početak ćemo uzeti jednu bananu i oljuštiti je. Uzet ćemo samo polovinu. Iseći ćemo je na kolotiće. I uzet ćemo čašu i u čašu staviti banane. Sljedeće što radimo je ljuštiti jabuke. Što smo joj odljuštili, sada ćemo da izrendamo banane, jabuku. Izredanu jabuku stavljamo u čašu sa bananama. Čašu ćemo staviti malo mravena kvasena. Vidjeli ste kako se lako sprema. Trebaju vam banana, jabuka i plazma. Za par minuta zdravo užina i spreman je vaš plazbar. Gledali ste emisiju Dečija kuhinja. Ćao svima do sljedeće nedelje.